sačkat ću još da se skupi ljudi pa da vam fino ispričam šta je to bilo danas, večeras. Znači, tek sam sad malo došla sebi. Odnosno, nisam još ni došla sebi, ali tek sad nekako me to sve stiže. Označite baš ove prijatelje što komentaršu kao gdje je moja mama, gdje je moj otac, nema roditelja i tako dalje. Da im ja kažem da moje dijete itekako ima roditelje, pogotovo mene. Ma ne mogu, potreslo me, moram plakat. Pa jesam jaka, ali nikad nisam imala ovako nešto da baš za dijete neko udari. Ili dira, ili šta, ja znam, uvijek su bile sitne svađice koje se riješi. Ja sam uvijek govorila, tu svi znaju, evo i ovdje. Kod zgrade, da je to uvijek ako se neko posvađa dječje, da gledam, hajde, djeca su, ono, generacija su logično, i uvijek sam govorila i stojim iza toga, da djecu, mlađu djeca, starija, ne smiju da diraju. Ne znam ti šta da uradi, da mu opsuje, da mu rekne bilo šta, znači naravno da mu uradi, da starije osobe ne smiju da diraju manju djecu. Ma ja sam ovdje najmanje bitna, vjeruj mi. Ma ne pravdam se, da, do nikom, nego puno ljudi mi piše kako je Davud, šta je ovako, onako, znači ne mogu svima odgovorit. I sad sam, evo, djeca su mi tek sad zaspala, znači malo prije su zaspali, I Davud mi je rekao, mama, nemoj se skirat, ako ti bude loše, probudi mene. Jer sam svo vrijeme, naravno, preplakala. Et, moja Dijana. Ovako, ne znam, jeste svi čitali ovo što je objavljeno. Ja nisam ništa objavila, još to odmah da stanemo. Tu, znači, nisam ništa ja objavila. Tu 072 info je objavio, vjerojatno kako ste vi svi dijelili. Ne znam, ja ne mogu ništa da reknem. Mislim, znam, ali ne mogu ništa. Ne želim sebi bez veze da sebe ukopajem. Ne želim ni imenovat, ni ništa. To će vjerovatno biti... Ja sam odlučila, znači, do kraja idem. Do kraja. Do kraja, znači... Znači, moje dijete nikad niko nije dirno. Znači, jer moje dijete ne zaslužuje da ga neko dira. Danas kad je Davud i Majra su došli, još par djece i trčali. Mama, šta je rekao, bilo? On kao, joj, davio me, udaruo me šutove. Ma ko te udaruo i šutu? Mislim, ono, odmah vam mrak na oči padne, logično da vam neko dijete dira. Hajde, rekao, ono, djeca, mali kuju, šta ja znam. Majra rekao, otiću im reći, nemojte se svađati, to je to. Međutim, ja kad sam došla... Ono, prelazim cestu, Davud je, vidjeli ste slike, tu sam ga odmah uslikala i hvala Bogu da sam ga uslikala jer bi bilo svakakvi priča. Ja prelazim cestu ovu ovdje kod Hasa dole, kako je on vidio mene odmah da idem. Odmah je dotrču na ogradu ovako, šta je, šta hoćeš? Ja ono gledam, kontam kom je ovaj. Ništa, ja pogledam, kaže Davud, to je on. Rekao, on tebe ovoliki diru. Znači, to je momak, to nije dijete. Dijete, kako dijete? To nije dijete, to je momčić. Znači, momčić. Ja sam, nebitno, hajde. Rekao, on te diru, kaže on. Dobro. Ja fino da priđem, da reknem, izvini, ako ti je nešto Davud uradio, Davud ima mene, što sam rekla i pred policijom. Njega nema pravo niko udarat. Znači, niko. E, kaže on meni, šta je, šta hoćeš, šta je? Šta ti je, bom rekao. Znači, to je
veći od mene. Ja, ko me zna, zna, niska sam, imam 56-7 kila. Znači sad ljudi očekuju da sad tučem s njim. Ne pada mi na pamet. Rekla, ja njemu šao zgadiru. Šta je? Vidim, ja odio vrak šal, jer on već urla na mene, očevo, psujem. Ništa, rekao, ja se sklonim u kraj, nazovem policiju, možda molim vas doći, tako i tako diru mi dijete. Jer mislim, nismo mi onako prijatelj od ja roditeljima. Malo je ozbiljni slučaj da bi se išlo roditeljima. Kako sam ja rekla, zovem policiju. On je, znači, preskočio ogradu i došao je do vrha, popeo se i stup majmun na ogradu. Sad ćeš ti vidjet, sad ću te ja prebiti, jebim ti matir. I moja majra kaže, debala šta ti je, mrš, kaže, kurvo, jedna djetetu od 11 godina reći kurvo. Ja mu govorim sa okrivo, ko sam polako. E, hajde, zovim oca da se pobijemo, šta ćeš ti, vakasi, nakasi, kurvo, nema šta ne psuji. Vidim, ja nije dijete, po mom mišljenju, ono nije normalno. No, dijete normalno se ne može onako ponašati. Ne znam ti da je kakav pubertil, kakve godine dijete se ne može onako ponašati. Ja šutim, stojim ovdje kod one česme i policija jedno, pa dobar sat nije došla. E, kako sam ja stajala, on je svaki jedno 5-10 minuta krenuo na mene. Onda su ga drugari oborili napod, nisu mu dali jer je htio kao mene onda tuče. Ma naravno, iskreno da vam kažem, on je veći od mene, vidim da je budalast. Šta sam ja tu mogla, pa da obatine, jel tu, jel trebam se ja onda udarat s njim? Nit mogu, nit hoću. Naravno da mi je dijete predamno dirnu da bi reagovala, ali sad ja sad ići na njega udarat se ne pada mi na pamet. I tako je on par puta, kurvo, da izvinite, citiram. Jebim ti matir, šta ćeš ti, zovi policiju, ne mogu mi ništa, bla, bla, bla. Ja mu kažem u red, hajde, sklonim se na drugu stranu. Prijeđem tamo kod Atlantisa. Ja kad je on počeo na mene, sad ćeš izlazi on od tamo. Kažem, ja curci, idi mi donesi kamen, nešto, ba udar će i mene i vas. I neki momak ustavi iz Atlantisa i priđe mu ono kao da će mu šamar lupiti, kao, ali nije. Kao da je s normalan, pusti ženu, šta ti je tamo. U tom dolazi policija nakon sat. Znači, dijete se ovako utreslo. Evo, znači ovako. I ja, i on, i sva ona djeca ovdje. A hajde glavno da kažem. Oni su igrali. Ti veći su igrali na tom terenu. I to ko da je njima babo tu kupio, tata, kako već ko zove. Znači, ko da neko drugi nema pravo stajat tu. Ja ne znam jel se iznajmljuje, jel se kupuje. Ako se kupuje, iznajmit ću ja kupću svom djetetu, nije problem. Jes, jes, pa bilo je svjedoka, naravno. I valjda je on rekao, djeci, vi kao mali, sklonite se. I oni sjeli gore na tribinu i šta je ovaj moj ustao, nemam pojma. Uglavnom, nije mu ništa radio. On je njega uz ogradu, pritisnuo ga i davio ga. U stvari više ga je ovdje davio ga. I onda ga je šutirao dobro. I dijete je jadno, moja majra curca, znači sestra mu, nije smjela. A ona je tako nježna, tako, znači, dijete san snova, znači, tako je, sva je nekakva ko pamuk. I ona je se toliko prepala, naskirala, znači, pa mogu reći da je se više ona prepala. I on je tu njega valjda davio, šta je radio, djeca su to vidjela, rekla mi. I da bi on, kad je on tu na cesti zadnji put naletio na mene, ja sam njemu ovako pokazala, da me rekla policija, dobiješ kaznu 200 maraka za to. Rekao, nije problem, pište. Ako ću ja dobiti 200 maraka za to, ok, napiš. Sad ne znam, jesam napisala, nemam pojma. Kad je došla policija, on je onaj, odmah od tamo došao. Laži, laži, laži. Ja vam kažem, gdje je tebala, ne možete tako ponašati. Znači, ja sam njemu nisam smjela... Ja se njemu nisam smjela obrati dok nije došla policija, majke, znači Bogom vam se kunim. Nisam mu se smjela obrati, ja inače nisam plašljiva osoba i to svi znaju. Ali neki je, valjda i ovi događaj u zadnji ovih dana, neki je, nešto je u meni, neka strah, neki ušao, ne znam. Mene je samo presjehla, tako vjerujete. I došli su oni, ja sam fino rekla kako jesu. Da bi on došao i doveo 15.
Laži, ona kaže, sve. Sve vam laži. Rekao, deba, mali, jesi ti normalan? Ko laži? Pa ko je ovo djete tu radio? Evo ti djeca, bil se tu. Lažiš, lažiš. Ali on histeriši. Znači, on ne može fino pričat. Shvatite da je po meni ono djete za ispitivanja. Znači, ja ne opravdavam ni pubertet, ni godine. Meni je ono, Bože, sačuva. Znači, ja znam djecu i od 13, 15, 20, već odrasle. Znači, niko se onako ne ponaša. Znači, sudo, ne znam, ne mogu vam objasniti. Policija je uzela zapisnik, napravila. Kao ćete da idemo njegovim roditeljima, rekao, izvinite, ja nemam šta s njegovim roditeljima pričat. Pa jel, mislim, realno, šta je prošla sta vremena kad je se išlo, hej, izvin, moje dijete diralo tvoje. Da se oni vršnjaci, okej. Okay. Ali, brate, momak, on je za mene momak. Znači, jel on veći od mene može mene, znači, prebit, on je za mene odrastao. I naliječe na mene normalno. Sam malo bijeba plaći, izvinite, sam sad kod brza se vraća. Evo me. I tako napravili su zapisnik, ja nisam htjela da idem njegovim roditeljima, šta ja imam tu traš, otišla sam u hitnu, izvadila sam ozljedni list koji što ste vidjeli, predala sam MUP, sutra ako Bog da, znači ja samo da svane, prva ću biti preškolom, čekat ću, fino ću sačekat direktora, znači želim da idem odmah kod direktora, ne ni kod pedagoga, ni znači kod direktora. Želim da vidim šta se tu dešava, da li moje dijete sigurno i ostala djeca naravno. Znači ja vjerujte da imam strah, iskreno znači, za mene ono psihopata. Znači ono je spremno sve uraditi. Policija te 10 puta opominje i ti znači ne fermaš. Znači ne boji se nikog. Sutra ću otići vino da tražim snimak. Snimak ja mislim 100% da prekriva onu teren, kako se već zove, malo sam pogubljena, izvinite. Da vidimo kako to njega nije diro, ko što je rekao. Neću slati djecu u školu. Jer je rekao da ga nije diro, nije ga takio, tako je rekao. I onda ću ja fino otići uzeti taj snimak. Ako ne tjednu mi dati, onda ću ići naravno sudskim putem. Da se taj snimak uzme, da vidi se kako on davi moje dijete, kako ga šutira i šta je to moje dijete uradilo da ga je toliko naljutilo. Pa jese, prepu, kako se, no, on je, znaš kakav je Davud, on je isti curca. On je isti curca, on je sav nježan, ono, on je se baš prepu, Boga. Pa jat kuž dalje, ja sam se prepala, nemam šta lagat. Ma neće ostat na ovo, ma kakvo ovo, ono šta. Nema veze, šima pitat ću ja prvo da li mogu dobiti, ako ne mogu dobiti, onda ćemo ići sudski. Pa ja. Uglavnom, eto, izvinite, svi ste mi pisali, nisam mogla odgovarati, nisam se mogla javljati, evo sad sam vam jezdu, baš, on je baš dobrica, eto, znaju, zna, mislim, nije da hvalim dijete, zna koga zna, znaju da je dobrica. Pa to sam ja rekla, ne smije. Isto što ja svom Davodu kažem, ne smiješ pogotovo manje dijete dirat, pogotovo. Ne znam, meni ovo je stvarno večeras bilo stresno. Iznenadila sam se sama sebe, što sam se ja nekako prepala. Znači, inače to nije, ali zamislite vi, pa to je momak, to je momak, za mene ono momak. Očišela. Znači, za mene ono nije dijete ni dječak. Ono je nešto, ne znam ni ja šta. I samo još nešto. Kad ga je Majra htjela snimat kako se penje gore na ogradu, da preskoči, da bi prebio kao mene i Majru i Davuda, pogotovo mene, jer je na mene bio kivan.
Baš tako. Onda je Majeri psovu vrijeđu je kao da ga ne snima. Uglavnom njega je policija, koliko sam čula, poslije sam se čula s policijom, odvela kući. Šta je bilo dalje, ne znam, niko se od njegovi nije oglasio i mislim da to nije lijepo. Moje nije da sudim ni da nešto govorim, ali ja mislim da bi bilo u redu i korektno da je neko nazvao i rekao, hej, gospođo, već šta je to bilo? Je li to naše dijete? To šta, ono, mislim da je to ljudski i korektno. E sad, kako ko svata, ja ne znam. A ovi što pišu i malo to dijete, aj dobro, ti ljudi me ne znaju, helem nise. A ovi što ima to dijete, naravno, ima roditelj, ima mamu, ima babu. Ovi što pišu gdje joj je muž mi je u Sloveniji, radi, nije ovdje, naravno, i on je popizio, ali šta, Bože moj, ne može nam pomoć. Ne znam, dragi moji, evo, uključila sam se sam da vam objasnim šta je to bilo. Puno od vas mi je pisalo, zvalo me, nisam se mogla nikom, ja to replakala sam, evo, sve do sad. Znači, toliko me je to, ali tek me je poslije stiglo nakon sat i po. Tek me onda neka tuga udarila, nešto me baš ono, gledam dijete, znam da nije loš dječak, znači da je on neka prznica, ja bi rekla, hajde možda ga diru, ono, ja sam, koliko sam, realno sam. Ali stvarno, eto, bilo šta je bilo, objavila sam vam, ne znam, Boga mi. Pa ja bi, Boga mi se oglasila, ja bi došla na vrata i rekla bi, nebitno, nek ide sve kako po zasluzi, ali izvinite, mislim, red je, ne znam, za mene to nisu, ne znam. Ma joj, svi bi vi pišete, svi bi vi ubili, prebili, ne razumijete vi. Sad zamislite, vi dođe, ne znam. Prvo se iznenadiš, mislim, kako tako neko reaguje, prvo ne znaš, neko na vas nasrni, šta se trebala sam pustiti, onda da me udara, jel? I opet bi bilo, majka nasrnula na maloljetnika, tako bi me proglasila. Ne bi bilo, maloljetnik je napao majku s djecom, nego majka je nasrnula na maloljetnika, to bi tako se pisalo. Pa jes, valjda se ja nisam s njim nikad susretala. Ne znam, nepoznat mi osjećaj, čudno, žao mi djeteta. Ne znam, ne mogu vam objasniti. Ne znam, evo ovdje u školi, kod ova ovdje škola, Hemo Labdić. Ja jutro si išla da kupim nešto. Oni se grle, ljube, puše cigare i sjede na mom ulazu. Djeca, pa eto nek su 8. i 9. razred. Ja ne znam, Boga, gdje ovaj svijet vodi. Ne znam. Nek nam je Bog na pomoć, ko što sam rekla, dragi moje i dragi moji, čuvajte vašu djecu. Znači, ovo je neopisivo. Neopisivo. Ja sam još uvijek u šoku. Vidjet ćemo šta će sutra biti. Kako, da li ću ja to moći uzeti? Da li ću ja moći uzeti taj snimak? Šta ću, kako ću, nemam pojma, ali ću dati sve od sebe da ovo istraje i da idem do kraja, pa kako god. Naravno, pa normalno. Normalno da neću žal, što bi žala za svoje dijete. Ali to jes moje dijete, ali sutra će biti vaše. Ne daj Bože, sutra će biti vaše, sutra će vaše dijete. A neka djeca će šutiti. Neka djeca šuti, neće da reknu i onda trpaju u sebe. I šta bude na kraju? Desi nam se to što nam se desi. Eto. Ma nešto ću, moram nešto uraditi. Ma neće na ovom ostati. Eto, dragi moji, hvala vam puno. Htjela sam vam samo to reći. Jeste, ja sam svom rekla da više slučaj, prvo neće napolje par dana, normalno, dok se, pardon, dijete oporavi.
I rekla sam mu, nemoj, znači da te vidim, da te ne vidim u stvar, da mi nisi na očima. Jer šta, na primjer, ne do Bog, ja nešto razmišljam, čitavo vrijeme me to tegobi. Šta da nije moja Majra došla u tom momentu? Eto, šta da nije Majra došla? Jer on je očigledno udaren u mozak. Uzeo dijete, manje David, znači možda bi ga i udavio, pa jel, realno. Šta da moja Majra nije došla u tom momentu? I da nije ono zavrištalo dijete, pusti mi brata, ona se javnica prepala. Eto, tako vam je to, ništa, hvala vam što ste tu, što ste uz mene. Ja se nadam da će ovo izaći dobro, da će se završiti dobrim. Ma jok, pa neće niko da bude svjedok, neće niko da... Jedino jest taj momak, stvarno hvala mu, ne znam kak se zove, znam ga iz viđenja. I poslije i policiji rekao sve kako sam ja rekla. Oni ufatili, hej, molim vas policija, ufatili pitat njegove drugare. Pa ja kažem, izvinite, vaj se vi, uvidite tamo, jedno vam čitav Atlantis je vidio Palma. Otiče, pitajte odrasle ljude, normalne. E, pita djecu njegove drugare. Kao eto, oni svjedoci, ajde molim te. Ne znam, ne smijem ništa puno reći. Hoću, javit ću vam. Ed, hvala vam puno na podršci. Ovi što vam nisam odgovarala, što se nisam javljala, stvarno nisam bila dobro. Ev, sad se malo prije su djeca zaspala, ajde reko da ovako svima kažem. Eto, dragi moj, sutra čućemo se. E, znam koji sve, ali ne mogu ja tu, mislim, nije moje da ja tu iznosim. Eto. Idem sad da se istuširam i da spavam, da se probam malo odmoriti. Sutra novi dan, nove pobjede ako bude. Samo znam na ovom neće ostati 100%. Hvala Bibo. Pa, e, sam još nešto da kažem. Ovaj jučerašnji događaj, kad je to već bilo, je mnogim dao vjetar u leđa. Mnogim. Znači, pišu maloljetnik, neće odgovarat, bla, bla. Pa naravno, što onda oni ufatili furseta? Ufatili furseta, mogu oni kako hoće. Tek ćemo mi sad imati problema. Zapamtite šta vam kažem s ovom generacijama ovim. Jer oni misle da se njima ništa ne može. A vjerujte da ovaj mali osmi razred, osmi ili je deveti, ne znam, uglavnom je puno veći, kažu djeca da je osmi. On će, vjerujte, odgovarat krivično, jer zakonski ga slijedi da odgovara krivično. Pa eto, ako neko njegov gleda, da zna da će odgovarat krivično. A ja ću iš do kraja da istjeram svoje i svoje dijete da zaštitim. Eto, laku noć.